Za građane je aktualna informacija i da će se od 1. januara zahtevi za građevinske dozvole podnositi elektronski. U toku je obuka nadležnih, a resorna ministarka je zajedno sa njima isprobala novi softver koji je, kaže, lakši za korišćenje od Facebooka. Svi koji od 1. januara budu imali odobrene lokacijske uslove, zahteve za građevinsku dozvolu slaće elektronskim putem. Kada dobije lokacijske uslove, onda izrađuje projekat za građevinsku dozvolu i nama podnosi tehničku dokumentaciju. Tako će građani i privreda, ali i sve nadležne službe moći da prate da li se poštuje rok od 28 dana za izdavanje građevinske dozvole. Do sada je obučeno 300 predstavnika lokalnih vlasti, a plan je da do kraja marta kroz taj sistem prođe 3000 ljudi. Ovaj sistem kad postane funkcionalan donese zaista brojne koristi i uštede u vremenu, u novcu, da smanji prostor za korupciju i da dodatno unapredi uslove za poslovanje u Srbiji i dodatno pojednostavi samu proceduru za izdavanje dozvola. Sistem elektronskih građevinskih dozvola biće u Agenciji za privredne registre, a ceo postupak na računaru sastoji se iz 5 koraka. Dokumenta se digitalno potpisuju. Naravno da će problema da bude, ne može odmah sve biti fantastično 1. januara, ali je važno da krenemo 1. januara i da polako tih mesec dana iskoristimo januara, možda se uhodamo, da posle toga sve to bude sasvim normalno i da više i ne razmišljamo o silnim papirima i problemima koje smo imali u prethodnom periodu. U Srbiji je samo od prošlog decembra, kada je usvojen zakon o planiranju i izgradnji, izdato oko 50% više građevinskih dozvola nego za prethodnih 7 godina.